Ćao, ovo je segment emisije Garderober poznatih. Mi se nalazimo u rezidenciji Ilića u spavaćoj sobi Lazara Ilića. Lazare, zdravo. Ćao Jelena, pozdrav tebi i pozdrav gledalcima, svim gledalcima showrooma. Hvala. Evo, mi smo došli po ko zna koji put da razgovaramo sa tobom, ali ovog puta ćemo malo dublje prokopati. Naime, nalazimo se ispred tvog garderobera. Pa, prvo bih da mi kažeš šta je ono što ti najviše voliš da nosiš, a svi znamo da si jako kreativan i da ono što kreiraš za druge, da voliš i tako nešto slično da poneseš i privatno i na nekim revijama, nekim događajima. Pa mi reci šta je ono što najviše ti voliš da nosiš. Znaš kako, ja generalno volim da pratim modne trendove, a modni trendovi trenutno nalažu da su jako jednostavne stvari ona suštine i zapravo jedini modni trend koji trenutno vlada svijetom. Ja ovog puta ne baš ne pratim modne trendove, ali i volim da nosim garderobu onako posebno neke komade koji su onako imaju priču sami za sebe, sve ispod što obučem, to može da bude vrlo jednostavno, taj jedan komad ja nazivam nosećim komadom svoje odjevne kombinacije ili prilike za koju se ja oblačim. Pošto smo sada već ispred svog ormara, pokaži nam ono što je svakako prepoznatljiv komad odjeće kod tebe, to su sakoji i to je ono što ti najčešće kreiraš. Pokaži nam neke od tvojih sakoa koje voliš da poneseš. Sakoje generalno volim da nosim zato što smatram da mi taj kroj onako dosta fino stoji, ja nisam baš kao iz teretane da sam izašao, pa onda ti neki sakoji mi daju taj vizualno malo veći efekt. Upravo snimate jedan od mojih omiljenih sakoa, to je sako od Pliša, Hugo Boss. Za njega je izdvojeno jedno čitavo bogatstvo, ali njega jako volim, ali njega ne nosim na raznorazne događaje, već on je ta neka ozbiljnija silueta i iz tog razloga ga vrlo, vrlo često koristim, a u pitanju je taj neki jednostavan kroj. Kad su drugi sa koji u pitanju, odnosno sa koji koje ja kreiram, oni obično izgledaju ovako i imaju formu koja obično nije forma za sakoje, već ja izmišljam tu neku formu. Pored tog sakoa koji sam nosio na Royal Fashionu, imam veliki, veliki broj sakoa. Evo recimo da je jedan od omiljenih sakoa. U pitanju je Yves Saint Laurent sako koji je vintage i ja onako volim da kažem u svojim stvarima da se zapravo u mom garderoberu mogu naći stvari od, ajde recimo, Terranove, Zare pa do nekog vintage Yves Saint Laurent pa preko Hugo Bossi, naravno stvari koje radim sa svojim nekim potpisom. Ovaj sa kojima posebnu vrijednost zato što je, kao što sam rekao i na početku, vintage i ovaj komad garderobe je star, pa ne znam, slagaću vas nekih, neka bude otprilike skoro pa 50 godina, nije možda malo manje. Tako da mi je on iz tog razloga posebno drag i ponosan sam onako na sebe zato što imam takav jedan komad u svom garderoberu. Dakle, slažeš se da se moda vraća i da možemo iskoristiti nešto što su nam ostavili stariji od nas? Svakako, pa ja vintage garderobu najviše cinim. Onda još jedna od stvari koje ja jako volim jesu stvari, odnosno majice koje ja otprilike radim. One na izgled izgledaju vrlo, vrlo jednostavno, ali svaka od tih majčica ima svoju foru. Ova majica otprilike pokazuje taj neki dio tijela na koji ja imam svoju tetovažu i ona je odrađena baš sa tim ciljem. Nakon nje moram da vam pokažem još jednu majicu koja je jedna od mojih skorih radova. Samo mi reci, da li se takve majice nose sa ovakvim sakojima ili voliš više da ih poneseš bez njih? Ne, u slučaju kad nosim ovakve majice, te majice idu apsolutno bez ičega gore, pa i bez jakne, i bez kaputa, i bez bilo čega sličnog tome. A sakoje kad nosim tako upaljiv sako, trudim se da ispod onako budem vrlo sveden i vrlo jednostavan, ma koliko to nevjerojatno zvučalo kad sam ja u pitanju. Ova majica je zapravo nastala prilikom jednog događaja, jednog jako bitnog meni događaja i ona je inspirisana zapravo mojim omiljenim dizajnerom Aleksandrom Vangom i ona također ima tu taj providni dio i jako mi se dopada. Ona baš nije nosila za svaki dan, ali ja je to posebno volim. Dalje. Ono što je sad po meni hit, a to su ti neki kombinezoni. Iako na prvu loptu kad kažeš kombinezon, onda imaš u glavi žensku stvar. Međutim, ja se trudim da to zapravo promijenim u Crnoj Gori. To je taj jedan kombinezon koji zapravo izgleda kao radnički, ali ja ga promijenim sa svim tim i oplemenim sa svim tim nekim detaljima, prošle su ogrlice, ne znam, određeni pojas koji onako
otprilike jako, jako otpada od ove odjevne kombinacije, onako vrišti na njoj. Tako da su to neke stvari koje ja trenutno volim, kao što i sami vidite, oni nemaju puno detalja na sebi i to je ono što je trenutno eto hit i što je trenutno trendy, a pri tom ja volim da nosim. Do sada smo vidjeli odjevne kombinacije koje su otprilike po materijalu jednostavne, osim sakoa sa animal printom. Znamo da voliš da poneseš i nešto što ima neki interesantan print, možeš nam pokazati nešto tako? Naravno, imam svoju duksericu za koju zapravo se misle da je košulja, a to i nije tako. U pitanju je materijal Cavalli, malo prije sam rekao Versace zato što me neodoljivo podsjećam na njega, ali nije, u pitanju je Cavalli materijal. Ja jako volim ovu duksericu, ali moram da priznam da je prije svega jako teško odabrati prave stvari koje idu uz nju, jer ona onako ima tu neku dosta upadljivu priču i sa njom moraju da idu baš apsolutno najklasičnije stvari, a pritom kad su tako klasične stvari u pitanju, one nekako se ne uklapaju u ovu neku priliku, jer jednostavan kroj recimo farmerki prosto ne može da ide tu, mora da se nađe određeni kroj. Lazare, često biraš ili upadljivu majicu ili sako sa upadljivim cipelama ili to bude jednostavnije cipele, odnosno obuća, jednostavnija majica, a upadljive pantalone. Reci mi, šta više voliš od to dvoje? Pa cipele, naravno. Cipele su moja najveća pasija trenutno koju ja imam. I za cipele odvajam ozbiljne svote novce zato što smatram da svi svi prosto ljudi trebaju da imaju kvalitetnu i dobru cipelu, a ako je upadljiva onda je samim tim i moj favorit. Evo tu i vidite par, ne znam, Christian Louboutin cipela, odnosno patika, vidite u gornjem dijelu, vidite i Giuseppe Zanotti, pa ja pa samim tim volim i starke, bez obzira što one nisu, ajde, kako da kažem, nisu nešto što pripada toj grupi obuće, ali onako volim u svakodnevnoj varijanti, volim, jako volim da nosim starke i imam ne znam nijak koliki broj starke. Ono što slijedi u ovom bliskom periodu, pored maturskih večeri oko kojih si znamo jako zauzet, je Montenegro Fashion Week, zvanično od ove godine pod tim nazivom. Reci mi koje večeri ćeš se predstaviti i zašto baš sa svojom sestrom Kristinom, koja ti je znamo i ranije pomagala oko ideja za kolekcije, ali sada zvanično imate i svoj novi brand, pa nam reci koje večeri ćeš se ti predstaviti i kako će ta kolekcija otprilike izgledati. Pa ja, vjerujte mi, nisam siguran koji je datum u pitanju, ali ja to obično zadnji se znam. Mislim da je u pitanju zadnja noć Montenegro Fashion Weeka, a kao što si rekla, predstavljam se sa svojom sestrom Kristinom i sa našim brandom Hunt. Ja sam dužan da ponavljam da je to brand Hunt, zato što prosto jako malo vremena postoji na tržištu i onda volim da ljudima otvaram glavu da je u pitanju Hunt. Hunt je zapravo brand koji svetske modne trendove donosi u Crnu Goru, sa naravno nekim našim ličnim pečetom, odnosno mojim i Kristininim. Moram da priznam da se Kristina malo više bavi tim dijelom tog brenda, jer ja onako imam jako puno posla i sa mojom prvom linijom, Lazar Ilić, pa samim tim sam milion nekih naručbi koje imam prilikom ovih maturskih večeri, kao i raznih drugih prilika. A ovog puta modni brand Hunt, za razliku od prethodnog kad smo predstavili onako sve crne haljine i sve crne modele, ovog puta će se prikazati raznorazne boje, od smaragno zelene do žute, pa metalik boja, pa pistaći zelene, ne, prosto bit će apsolutno svega. I to je nešto što nije tipično, to nije bilo tipično do sad ni za Lazar Ilića ni za brand Hunt. Tu moram da priznam da je Kristina onako imala veliki uticaj, a naravno kao ona što kaže kako proljeće dolazi, tako naravno i u našem garderoberu moraju da se promijene boje i tako da vidit ćete svašta nešto od nas. Mi ti želimo uspješno pojavljivanje na Montenegro Fashion Weeku. Nadamo se da ćeš imati više i više mušterija nakon tog događaja i da će sve proći kako treba, bez ikakvih euforija i ikakvih propusta, kao što to obično i biva. Lazare, drago mi je što sam te ugostila u ovoj emisiji, a mi se vidimo u nekom drugom garderoberu. Ćao! Kozmetika Crna Gora.